Vidi van na crno. Da. Ima trave, evo je mi dobro, da. Samo što ima bolje. Ha? Vidio sam onak i snimku gif gdje onak konj čovjeka umrizu za ruku. Da, nekako na planini nekoj bukti. Da, tako mi nije sredo ni kraniti još kad je onak nabijan bio. Malo iz daleka. Sad on, ovaj koji se najviše bunio, jede. Jao, šta je da sad Elizave tamo, tu vas strah mi je na obilaznicu vozica biciklom. Da, to je malo strano. Sad sam mi ti gurat, nego evo ovo mi još nije dobio. Kad budem išli jednom auto. Vidi, ovdje ima bolje, da im to da.